ste bre ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Agarija. Ovog puta ćemo se zvat MC Fahro YouTube. Tako. I igramo na 6. serveru. Vid koliko je baba. Ajde, eto. Tako. Uzmi, daj. Ne znam kom je ubio, niko. 250 se stvorio. Umreću. Niko me ganja. Ti smo ubio prošli put. Nemoj da me još jednom ubiješ. Sad si gotov. To mačko. To. Ajde dođi Nikola. Šta je sada? To sad neće da dođeš. Kad viš koliki sam. 300 već. Ovo je stvarno dobar server, ovo je 6. Ajdemo malo koči, ali preživjet ćemo. I kako ste mi danas ljudi? Samo izvinite malo. Došla mi poruka. Ajde. Jes. Nema veze. Kasnije ću pogledati. 700. Ne! Daj, brate. What? Malo me kočilo. I hajde. Sada počnemo. Muđa. A nije on. Pravi muđa ima onu njegovu sliku. Ko je ovaj? Čao. Nope. Nećeš me. Da, opet me ovaj ubio. Nema veze, ajmo 5. server. Ajde u 5. server. Come on. Ajmo, 5. server. Jo, kako mi koči ovaj. Ne brinite se, nabavit ću novi telefon, pa ću igrat ćemo Pokemon Go. Ne brinite se, snimat ću. Moj toliko smeće da ne može ništa da izbije. Ajde dođe ovam. Da. Sad si gotov. Daj, ne mogu da pojedem. Nema veze. Znači, kao što sam rekao, igrat ćemo Pokemon Go. Ako ne znate šta je ta igrica, provjerite na internetu, baš je popularna. Bila je, ne znam koliko dana već izašla, ali ne brinite se. Ja ću nabaviti novi telefon i igrat ćemo to. Tako. To mi treba. Da me ne pojede. Evo ga 50, ajmo 100, onda 200, pa 300, pa 400, pa 500, pa milion. Recite mi koji je vaš najbolji skor u Agariju, ako igrate Agariju. Ajde. Vidite kako ovdje ima ovi tačkice. Ne znam kako je ovo ovdje. Ako vi znate, onda mi recite u komentarima. 9. sam, yes! To mi treba. Ja za malo od ove pojedim. Come on. Hoće ko ti, ne. U chatu. Piše. Ovo je Ivan. Dođe. 8. Ok. To je dobro. 7. To je još bolje. 6. To je još bolje. Jednom sam bio prvi. Sad ću nešto sam se podijelio, imam. Ajde, zašto piše da nam a ja zašto sam promijenio sve već. No bueno. 8. Još uvijek sam 8. Kako dobar ovaj server, nikad nema toliko velik skornik. A mislim da ni prvi nema 1000. Dođemo.
Neću se razvojim. Prolaz ovamo. Yes. To. Još uvijek sam 7. na leaderboardu. Yes. Yeah. Tako treba. 6. To je dobro. Stefan Bogović. Gdje će baš tu? Pišeš prezime u garu. Tako nikad. Oh yes. Kako sam 7. Mora, izvinite ako čujete nešto nazad, to nešto radi, nešto ne znam ja. Ovo je uvijek ovaj server hoće kad me nakubi. Ode. Ali ready, startovao sam ga. Eto. What? 5 me nakubili iz početka. Igramo. Yes. Hrvatska. Yes. Hvala muđo. Vidite, svi ovi, kako zove, što, ne znam nija ko su, ali sve hoće popularne youtubere. Uvijek pišu na komentarima za popularne youtubere, nemam pojma nija. Zašto? A dobivaju 1.000.000 subscribera. I pratioca na Facebooku. Nisi brže od mene. Imamo moment da se stavim. Sastaviš. Zašto sam to išao? Brate. Ajde. What? Opet moram restartovat sad. Ne znam zašto ovo radim. Sada restartovat. Inače ima sad prošlo 7 minuta dok snimamo. Idemo i to. Ovaj je najbolji meni server pošto ima najmanji izgovor. Jesi glup. Bože mi sad čuvaj. Razdvojio sam, mogao sam ga pojesti, ali nisam htio. Ne znam li on bio na leaderboardu. To. Ne, sad ćemo ovaj pojesti. Molim te. What? To. Yes! 7. Ok. Moramo bar dok se ne završi klip ovaj. Na prvom mjestu, ili ne znam, nećemo moći, ja mislim, još imamo 2 minute da snimamo. What? 8, ok, postavim bolji. 7, ok, to je dobro. Yes, kako me ubio ovaj? Ja bio veći od njega. Nema za sakriču čak. Ne govore u onaj ružni riječi kao u prošlom, ne znam govorim stvari. Ok, maliko tu kojeg sam vidio i kojeg poznajem. Muđe 7. Bilo bi dobro da podem u njega. A kad podemo naravno malo ovoga rezultatčica. Rezultat. Ok, imamo još 1 minuta, snimamo. Moram to pasti, pošto na 10 minuta mi odmah prekine snimati. Ne znam na tako mi YouTube dadne, sad mi je tako. Daj. What? Zašto mi koče veliko? Možda zato što imam puno ljudi u serveru. Deseti. Sad sam mrtav. Ok, dobro sam prošao.